Peta po redu, besediće na zadatu temu Međunarodno pravo je mrtvo, Jovana Sretenović, studentkinja četvrte godine studija. Svake godine, početkom februara, kao svaki uzoran student koji naravno vredno uči iščekujući rok, gledam dodelu Oskara. Mogu vam reći da me uvek dirne onaj trenutak kada Akademija odaje počast velikanima filma koji su nas napustili u protekloj godini. Lepo je setiti se kolega koji, nažalost, više nema. Tako ćemo i mi, drage koleginice i kolege, odati počast i dodeliti Oskara za životno delo, doduše posthumno, Međunarodnom pravu. Kao bolesnik na postelji ispustilo je svoj poslednji dah posezanjem Rusije na Ukrajinu, dešavanjima na Kosovu uz podršku NATO-a, nereagovanjem Saveta bezbednosti, kršenjem rezolucija Ujedinjenih nacija, bombardovanjem Srbije, hegemonijom Sjedinjenih američkih država i naravno njihovog pučenceta Evropske unije, neosetljivošću za ratove van Evrope. Znate li da je samo u Etiopiji u toku prošle godine ubijeno preko 600.000 ljudi? No, koga briga za ubogi narod Afrike? Biće manje gladnih. Čestitam, svete! Izgubili smo temelj našeg opstanka. No, iako smo svedoci lepljenju čitulja međunarodnom pravu na bandere lokalnih medija, ono, kao da u čudu vaskrsenja, progovara. Predsednik Rusije koristi njegov jezik kako bi obrazložio upotrebu sile u Ukrajini. Ukrajina koristi međunarodno pravo kako bi osudila agresiju. Sjedinjene Američke Države se pozivaju na isto to međunarodno pravo, ne bi li opravdale brojne ratove koje su vodile decenijama unazad, naravno, hraneći svoju vojnu industriju. Međunarodno pravna zajednica na Twitteru gori, Srbi na Kosovu i Metohiji nemaju ni osnovna ljudska prava, ali znaju da je međunarodno pravo na njihovoj strani. A čak i Savet za nacionalnu bezbednost Srbije donosi zaključke u vezi sa Ukrajinom kojima se stalno pominje međunarodno pravo. O pokojniku izgleda sve najlepše. Ljudi kažu da je teška sudbina srpskog naroda. Ratovi, ubijanja, silovanja, koncentracioni logori, paljenje i skrnavljenje svetinja, bespravno oduzimanje teritorija, prisvajanje tuđe imovine na Kosovu i Metohiji, negiranje ustavnih prava, kršenje teritorijalnog integriteta Srbije i povelje Ujedinjenih nacija. Da li postoji neko ko je odgovoran za sve ovo navedeno? Pa naravno da postoji. Da li će odgovarati za učinjeno? Neće. A znate li zašto? Neće, jer se kršenje međunarodnog prava ne kažnjava. Međunarodno pravo je mrtvo, a mrtva usta ne govore. Ustavom Republike Srbije predviđeno je da teritoriju Republike Srbije čini površina unutar njenih kopnenih granica zajedno sa dve autonomne pokrajine. Vojvodina i Kosovo i Metohija. Ponavljam. Autonomne pokrajine. Isto tako je i rezolucijom 1244 predviđeno i utvrđeno da je Kosovo i Metohija sastavni deo Republike Srbije. Dakle, nema Republike Kosovo. Međunarodno pravo garantuje osnovna ljudska prava Srbima na Kosovu i Metohiji, ali se isto uporno gaze, a razni Kurti i Murti rade što im je volja. Naš narod, unezveren, ogorčen ljud, brani svoja ognjišta barikadama. Naš narod na teritoriji svoje države čini nacionalnu manjinu. Na naš narod se, dok mirno protestuje, posežu cevi i duge devetke.
Na našu decu se dok nose badnjak simbol mira i spaljuju meci. Iznova, kršenje međunarodnog prava. Pa dokle više? Čemu služe te razne potpisane deklaracije, ugovori, sporazumi? Služe li možda kao i perfeks? Lakše se briše. Ljudi, govorimo o nečemu što predstavlja sponu između država potpisnica. O nečemu što je naše juče, danas, sutra. I onda se svi mi pitamo ko je kriv. Pa svi smo mi krivi. I oni veliki, i oni mali. Veliki što im ustalava, mali, pa eto zato što su mali. I oni siti, i oni gladni. I oni pošteni, i oni truli do srži, ali smo pre svega krivi mi. Pravnici. Mi smo ti na kojima počiva ova tako porozna ravnoteža među zvezdama. Političari treba da se drže onoga što je zacrtano međunarodnim pravom. Lekari se zaklinju Hipokratu, a mi, pravnici, pre svega treba da vaskrsnemo sveca kog smo ubili međunarodno pravo, pa mu tek onda, svi zajedno, odamo jednu novu zakletvu koja će važiti jednako za sve. I one velike i one male, i one site i one gladne, jer samo tako ujedinjene nacije imaju čemu da se nadaju. Samo tako će prestati sukobi i samo tako, pod krilima međunarodnog prava, Kosovo će ponovo biti srce Srbije. A do tad, ako se možda sećate onih Oskara sa početka priče, oni nek zasluženo odu u ruke velikih svetskih lidera koji su maestralno odigrali svoje uloge u poslednjem nastavku horor filma Sudnji dan, koji je naslovljen sa Međunarodno pravo je mrtvo. Živelo međunarodno pravo. Nešto razmišljam, dragi kolega, vama verovatno i nije teško da se naviknete na ove uslove u paklu, ipak ste vi bili u studentskom parlamentu. Doduše, verovatno ste tako i ovo mesto ovde zaslužili. Eto, vidite kakvi ste. A moja jedina želja je bila da ovom napaćenom studentskom narodu bude bolje, da se malo podigne ovaj naš studentski standard. Još kad sam vas na prvoj godini video da dolazite na predavanja u odelu, rekao sam sebi je ovaj će da digne standard. Doduše, kao veliki borac za prava studenata, pokazali ste se već kao taj brucoš, kad ste učestvovali u blokadi ili bolje rečeno pokušaju blokade fakulteta. Niste tada položili ni kolokvijum o ispitu i da ne govorim, ali već ste bili na braniku otadžbine. Pa ja sam uvek bio slab na nepravdu. Još ste terali na ulicu studente koji su vredno učili za ispit u čitaonici. Pa sećam se, bilo je dvojica nekih štrebera, ali ja sam rekao, kolege, pa čitaonica nije mesto za učenje. To je mesto za okupljanje, za druženje, za planiranje akcija protiv profesora. Pre prvog položenog ispita stigli ste i na pravnijadu na Zlatibor. Pa, meni su svi rekli da je na pravnom najvažnije sticati kontakte. Samo kontakt. Taj ste savet doslovno razumeli. Bonafides je postao vaša druga kuća, a i na pomenutoj pravnijadi ste se trudili da ozbiljno steknete kontakt. Posle jedne vesele noći u čuvenom Irish pubu smo poslali čitavu ekspediciju da vidi u kom ste jarku završili. Na kraju sam bio nađen u sobi. Tačno, ali ne u svojoj.